Dobar dan, dragi moji. Evo mene opet da nastavim svoju priču. Ovo je znači priča broj 4, čini mi se zadnji put je bila 3. Znači da nastavim svoju priču o hemoterapijama, o moje bolesti, o kako sam sve, znači to sve preživjela. Odmah na početku da vam kažem, na početku ove priče da imam jedno iznenađenje za vas, znači danas ću vam otkriti jednu tajnu zbog čega sam ja bila sigurna samu sebe i zbog čega sam ja prekinula sve te terapije koje sam. I odmah da naglasim isto na početku, znači nijednog momenta ja vama nikad nisam rekla niti želim da vam kažem da vi radite isto ovo kao ja, znači idite slobodno na hemoterapiju, idite na zračenje, znači šta vam doktor kaže, ako se osjećate da tako morate, morate. Znači ja samo kažem, ja sa mojom pričom i sa znači, mojim sada stavom kako ja sad znam i koliko sam naučila i koliko znam, i da mi je sad ovo, znači ova pamet i onda da sam, znači samo da sam bila 100% sigurna da kažem doktor neće hemoterapiju, ja bi znači odbila tu hemoterapiju. Ali, šta je bilo, bilo je. Znači, ni u jednom momentu ja vas ne nagovaram na to da vi ne idete kod doktora, da vi ne idete, znači ni u jednom momentu nisam ni pomislila to. Znači, idite vi na hemoterapiju, možda neko i mora, sve zavisi od raka, jer svaki rak dojke nije isti. Tako mi je baš jedna moja draga drugarica rekla, kaže, nemoj baš da prenaguješ sa tim svojom pričom. Pa eto, znači da na početku odmah da se ogradimo od toga. Znači idite kod doktora pa ćete vidjeti koliki je stepen, šta je, znači da li je metastaziralo, da li nije, nema ovaj, znači svaki rak je drugačiji. E sad, počet ću, znači, još ću da nastavim onu priču što sam rekla poslije zračenja koja sam imala nuspojave još. Nuspojava sam imala, znači, grozno je bilo, znači, svakakvih još nuspojava, a najgore od svega, znači, za vrijeme hemoterapije sam imala prolit, to mi je bilo najgore, to sam već ispričala, a poslije zračenja sam imala srab. Srab koji nisam znala više šta ću, znači, jedno je trajalo i to isto jedno 3-4 mjeseca sigurno. Znači, išla sam kod doktora, išla sam i kod kožnog, i kod onkologa, i kod, ne znam, kod kojih nisam išla, niko mi nije mogao pomoći. Ovaj doktor onkolog toliko je bio, znači, doktor, pod navodnicima, kako se kaže, da je tražio po internetu šta bi ja to mogla da uzimam. Mislim, tako mi je bilo isto ono kad sam vam pokazivala da sam imala tu, ovu alergiju tu, kad sam imala. On je rekao, jel mogu da vam slikam, jer ja to još nisam ni dao nikad. Zamislite doktora. Nebitno, zato kažem, ja više ne vjerujem doktorima uopšte. Znači imala sam strav po nogama, znači moje su noge bile katastrofa. Moje noge su bile izderane kao da neko s nožem po njima sneko, jer ja nisam znala više šta će od tog strava, ja sam se derala noću. Znači non stop, to je samo se češalo. Toliko sam češala, znači da je to krvarilo, da je to odvratno bilo. Mazala sam i sa rakijom čak, možda zamisliti i sa rakijom, nisam znala sebi kako da pomognem. Jednostavno je to trajalo, kažem vam tako, jedno 4 mjeseca i to je bilo to. E sad, danas je tačno, evo, otprilike godinu dana, kako sam ja, znači, počela svoju neku novu terapiju, biljnu, prirodnu terapiju, o kojoj hoću danas da vam pričam. Ja vam neću otkriti ko je i šta je, neću da im firmu, znači, da prezentujem. Ja samo hoću da vam kažem, zahvaljujući moje drago jednoj zemljakinji, moje prijateljici Duški, Sigurno će da gleda ovaj video. Zahvaljujem se, od srca ja se zahvaljujem jer ja sam s njom u tim danima puno razgovarala. Ona je isto krenula tu terapiju i kaže da je samo operisala bez hemoterapije. Znači ona je bez hemoterapije, znači samo se operisala i bez hemoterapije. Dan danas koristi tu terapiju i hvala Bogu, živa je, zdrava, da kucnem. Vidim je da sve bolje i bolje izgleda, unučića ima, puno dece ima, puno neke zdravlja, da, Bog, još puno, puno. Zahvaljujući njoj ja sam isto živnula, znači ja mislim da sam baš u oktobru sam kupila to, prvi taj paket. To se zove antiparazitni program. Znači ja sam uzela direktno u Novom Sadu kod jedne žene, znači neću da imenujem ni firmu, neću ništa. Koga baš zanima može da me pita na Facebooku, ja imam svoju stranicu isto, Rajka Brkić, ili me nađete samo na, zove se Zdrava ishrana na moj način, Radolina recepti. Znači, na Facebooku imam, znači, najbolje tu da me nađete, Radolina recepti, Zdrava ishrana na moj način. Ja ću vam tu odgovoriti, samo ću tu odgovoriti jer neću javno da se zna. Neću da prezvete, rekla sam nikakvu firmu. Znači, ja sam krenula, prva 3 mjeseca se koristi jako puno. Znači, tu ima i
nekih, kako se zove, šafrana i nekih sirupića. Ja mogu ovako pokazati neke otprilike što su bilo čajeva. Znači, meni se to zgadilo, bilo u roku ta 3 mjeseca je trebalo po 3 puta na dan da se koristi. Znači, ja sam već uzimala ono da pijem i pre nego što počne da pijem, ja napravim ovako facu neko i taj... Sjećam se, moje djece su uvijek smijale, samo ne imala snajkice. I ovaj kaže, mora da ti je dobro kad tako piješ. Ali pomoglo mi. Znači, ja sam nakon mjesec dana, ja sam došla na kontroli. Sjećam se, jedna doktorica što se derla na mene kad sam je pitala. Ja nisam vam to ni ispričala, zaboravila sam da vam kažem. Znači, ja sam jednom bila kod jedne doktorke i ja nju pitam, reko, zašto ja moram tu godinu dan tu hemoterapiju dosim? Kaže ona kao da ne bi dobili rak nakon 2 godine. Reko, dobro to. A rekao, zašto moram hormonsku terapiju 5 godina? Pa da ne bi nakon 5 godina dobili rak. I ja ovako stala, ja nje kažem, rekao, ti svjesni sad šta ste vi rekli? Ona gleda me, šta sam rekao? Pa rekao, jedno govorite za 2 godine da ne dobijem rak, a drugo govorite za 5 godina. Pa zašto bi rekao onda morala da uzmem tu hemoterapiju kad za 5 godina ovako neću dobiti zbog ovih hormonskih tableta? Samo me pogledala, nije znala šta da mi kaže. Znači, oni samo uzimaju par, znači, to je, možda da me neko i prijavi, ovdje nema veze, znači, uzimanje para, znači, doktori samo uzimaju par na naše osiguranje, ništa, oni drugo ne rade. I sad počela sam da pričam, znači, ta ista doktor, da, i njoj sam isto rekla kako jedna moja prijateljica, mislila sam na Dušku, kako se izlečilo sa prirodnom medicinom. Znači, kad sam je to rekla, ona je ustala od stola, samo što nije počela da me tuži, znači, ona je ustala onako, ono, kao, šta, natur medicina? Ja rekao, okej, neće ništa da priča, prosto već trebala sam perišen, vrate, rekao, nemoj samo ništa da je govorio. Rekao, sve je okej, sve je u redu, rekao, ništa nisam rekla. E sad, znači, gdje sam stala? Da, i nakon toga, ona, znači, kad sam počela tu biljnu terapiju da uzimam, nakon mjesec dana ja sam došla i ona je došla. Tamo je došla, tamo kad sam jako sestra ostavljala knjižu, onu kartu, i ona meni govori, o, kaže, vi jako lijepo izgledate. Pa rekao, eto, hvala Bogu, rekao, zahvaljujući vama. Mislim se, da sam ja kod tebe bila bi žuta i bleda i nikako, a ja sad, evo vidite, nema ništa na licu, hvala Bogu, više. Odmah sam, znači, kosa mi je počela normalno odmah rasti. Znači, odmah sam se nekako, dobila sam za imunitet nešto, valjda sam odmah imunitet mi se pojačao. Plus moja još zdrava ishrana, plus moji sokovi, plus to, plus ti čajevi. Zato ja više nisam imala strah da će ja nešto dobiti. Svaka moja kontrola, nisam htjela doslovno da vam govorim zato što sam htjela da prođu 2 kontrole, da ja budem sigurna u sebe da li je to dobro. Znači, najprije sam htjela na sebi da vidim da li je to dobro, pa onda poslije da vam ja to kažem da je to dobro. Znači, prva kontrola je dobro prošla, znači nakon 6 mjeseci sve je bilo super. Druga kontrola, sad kad sam bila, to sam već spomenula, sve u redu i oni mene pitaju da li vi pijete hormonske tablete i ja kažem da. Kaže, nastavite i dalje, sve lijepo izgleda. A ja u sebi se mislim, ja ni probala tu hormonsku tabletu nisam. Ni probala. Ne znam uopšte kako izgleda i neću uopšte ni da je probam. Jer sam čula da toliko nus pojava, neću samo čula, nego sam i pročitala na ovom papiru, toliko nus pojava ima. Kao za vrijeme hemoterapije, znači ta hormonska tableta, opadanje kose, svrab, dijareja, znači ti prolivi, sve živo što god sam imala hemoterapiju. Pa zašto bi ja to pila? Plus, šta još, sad mi je rekla endokrinolog, da se dobije osteoporoza. Znači, zamislite, ja nju ne pijem, pa sam dobila već malo osteoporozu. Dobro, to je normalno posle hemoterapije, posle toga svega. I žene kad ulaze u ove godine neke prelazne, sve je to normalno, znači dobila sam početak osteoporoze, bila sam pre neki dan na snimanju, 12%, nažalost, i moram sada da se čuvam. Znači sad sam baš počela još više da se trudim, da šetam, još više, znači da potrebno je, puno mi je potrebno vitamina D, to mi je rekao doktor. Znači vitamin D, a sami znate da u suncu najviše ima vitamina D i u ribi. Znači ja ribu do sad nisam voljela, nisam je jela nikako, meso ne jedem, znači rekao mi meso ne jedem, rekao ja bi ovako ne jedem. Morate, kaže, početi jesti ribu. Ja sam danas pojela, znači malo sam se gadila na nju, ali sam je pojela sve u moju korist za moje zdravlje, znači mora se. Najviše kaže da ima u tunjevini i u, kako se zove, u... Joj Bože, kako se zove, oni kalamari se ovdje kažu, kako se kod nas zove, sjetit ću se poslije. U tome najviše ima vitamina D.
Šta sam još onda htjela? Eto, toliko sam htjela reći. Samo sam htjela pokazati ovu kutiju. Antiparazitni program. Samo ću vam pokazati tu kutiju što se dobije. Ta kutija, znači, prva tri mjeseca malo više košta. Znači, kod te žene košta 120 evra. Ona sadrži unutra karantilić. Znači, to se pije. Pelin. Samo ću vam to pokazati. Pelin. I crni orah. Znači, to se pije sad jednom nedeljno. Ja uzmem jednom nedeljno, a pre sam uzmela, znači, svaki dan. Ima isto za imunitet, to je ta što je jako dobro. I sad mi je zadnji put kad sam bila dole kod nas, rekla mi je da umjesto kurkume i šafrana, da imaju neke kapsule koje se piju jedno umjesto 5-6 kaškica. Ja sam to uzela pošto mi se šafran i kurkuma zgadila. Mogu samo jelu, ali nakon nisam ništa mogla, znači skroz mi se bilo zgadila. To je ovo pakovanje. Kažem vam, neću vam baš onako pokazivati, a pre sam znači uzimala baš onako u cijelom pakovanju kesicama, to mi se stvarno zgadilo i ne mogu više. Znači, to je moje što sam ja danas htjela da vam otkrijem. Kogod želi, ja ću da otkrijem tu Alice preko e-maila ili preko Facebooka, znači na onoj stranici. Tamo ću samo da otkrijem i nigde više. Ovako javno neću da govorim. Eto, toliko, dragi moji. Ne znam što da vam kažem, ja se danas osjećam super. Danas se osjećam baš super, zato što sam skinula i kilažu. Znači, zadovoljna sam sama sa sobom, zato što sam počela sam da pratim jednog, pre sam pratila Miroljuba Petrovića, on jako lijep priča o one početne njegove, znači početni njegovi serijali, ovi drugi već ne volje, malo sad već nije toliko interesantno. Branislav Mihajlović, znači, kako da se pročiste creva, to ću vam isto reći u jednom sljedećem videu što sam čula od njega, znači kako da se pročiste creva, ja sam to počela, evo, rekao je za tri nedlje kao uspeo, ja sam sad 15. dan, znači to isto pratim, to ću vam reći u sljedećem videu. Znači, čuvam se koliko god mogu, što god čujem nešto novo, sve novo. Sve što sam ja uradila na sebi, ja ću vama sve u videima reći. Znači, sve, kako sam, na primjer, kako lečim ako imam neke bakterije, gljivice. Kako lečim kad me boli uvo, znači, to će biti najinteresantnije kad boli uvo. To sam isprobala, znači, već par puta i stvarno mi je uspjelo. Znači, kako imunitet dižem sama sebi, to sam već pokazivala, vidite moje recepte. Znači, gledajte moje recepte. I vidjet ćete s čim se ja hranim, ne mogu ja svaki dan vama ni da snimam, zato što ja onih recepta što sam pravila, ja to pravim ovako, znači češće onako malo, tako da ne mogu stalno da snimam. Eto, dragi moji, ljubim vas i pozdravljam, puno, puno vas pozdravljam i želim vam svu sreću. I želim vam, znači, iako znači, zaradite ovako neku boleštinu, kako ja nju zovem, kao ja, samo budite pozitivni, samo se smijete, pevajte svaki dan, znači ja pustim muziku do daske i pevam uz muziku, radim, snimam videa, radim na sebi, radim vežbe za leđa, znači ovo kad mi rekao početak osteoporoze, ja samo tražim koje vežbe ja treba da radim. 20 minuta na dan rade se vežbe za skidanje stomaka, idem na gimnastiku, sve što nisam radila sad radim, uzimam od doktora za masaže, sad sam uzela za masaže i za fango, pa uzimam za gimnastiku, znači ma sve, na fitness idem, šetam puno, družim se puno sa ljudima i to je to, znači pozitiva na prvom mjestu. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta. Ćao!